Drugi međunarodni kamp u oazi Golubinci, zajednici za pomoć osobama sa smetnjama u razvoju, okupio je mlade volontere iz naše zemlje, ali i iz Kine, Italije, Španije. Zajedno sa korisnicima udruženja Živimo zajedno, oni su se uključivali u svakodnevne poslove na imanju, od okopavanja i zalivanja bašte do odvajanja plastične ambalaže. Alex i Marina, koji dolaze iz Španije, puni su lepih utisaka. Zdravo to everyone. Zdravo svima. Veoma sam srećan što učestvujem u ovom kampu. Sreo sam divne ljude i sada mogu da kažem da su moji prijatelji. Really exciting getting to know each other and also like sharing our culture and veoma je uzbudljivo što se upoznajemo i razmenjujemo kulture. Zahvalna sam što učestvujem u ovom kampu sa njima. Projekat koji traje dve nedelje podržalo je Ministarstvo za turizam i omladinu, a partneri su mladi istraživači Srbije. Akcenat projekta je na internacionalnoj saradnji, upoznavanju i inkluziji osoba sa smetnjama u razvoju. Mislim da je to jedna stvarno lepa stvar, ovaj kamp, lepa zamisao da svi zajedno i ljudi sa posebnim potrebama i mladi iz drugih krajeva sveta upoznaju malo Golubince i da zajedno uživamo, ali ponešto naučimo i radimo. U oazi Golubinci trenutno je 6 stanovnika kojima je bilo drago što imaju goste. Ekologija je važan segment u njihovoj zajednici. Evo, prvo svega dobro se radi sa komšijama, drugo kroz ovu reciklažu gde imamo 10 kontejnera u celom mestu gde vredno svi ubacuju, pune nam, tako da mi to eto pražimo i sad koristimo njih za to i kad skupimo za veliki onaj kamion, to ide dalje u proizvodnju za drugu. Svi se slažu da je ovo jedno veoma korisno iskustvo. Pored svakodnevnih obaveza, bilo je vremena i za šetnju, upoznavanje kulture i gastronomije ovog kraja i naravno za odmor uz razgovor i muziku.